a ništa ne može zameniti knjigu. Knjiga je jedini prijatelj koji nikad ništa loše ne može da učini onom ko se sprijatelji s njom. Ja bih decu izveo u polja, da u školi bude obaveza da jednom, bar jednom mesečno gradske škole izvedu decu u polja, u šumarke, u livade, a oni na selu isto tako koji su, vrlo brzo primaju sve ono što ne valja u gradu, a gube sve ono što valja u selu, da i oni imaju časove u prirodi. Dakle, deca u soliterima, u betonu, to su kao slavuji u kavezima. Oni su zatvoreni tamo i još liče na slavuje, ali više nema one njihove vesele pesme. Da ne smemo da dozvolimo da nam deca budu slavuji u kavezima. Moramo ih osloboditi, moramo ih pustiti, moramo ih izvesti u prirodu i sprijateljiti s knjigom. Jedna stranica ili dve stranice ili jedna priča ili jedna pesma dnevno, to je dovoljno da se duhovno održava jedna cvetna bašta u detinjoj duši.